premijeru sam od oktobra 2000-te, davne 2000-te godine. I evo tako, 23 godine do danas, pa onda, nadam se, još toliko do penzije, jel? Uvek smo težili ka boljem, uvek smo išli napred, ali smo u svemu tome uvek ostajali svoji, tačni, odani našim čitaocima i bez nekih kompromisa koje nismo dozvoljavali sebi da pravimo na tom putu. Promenilo se puno toga, od pisaće mašine, od samo štampanog izdanja, došli smo do računara, sajta, interneta, puno novih proizvoda, novih kanala komunikacije, ali smo suštinu u svemu tome zadržali. Biti lojalan Blicu je jednako kao biti lojalan svojim prijateljima, porodici, odan u svakom trenutku, posebno onda kada je teško, ali naravno u svemu tome ne izgubiti sebe. Da pokrećemo nove projekte, da učimo nešto novo, i da, naravno, uvek premašimo ciljeve koje smo zacrtali kad mislimo da smo dostigli vrh, da idemo još dalje. Pre svega da budu zdravi, nasmejani, zdravlje takođe i njihovim porodicama i njima, dragim i bliskim ljudima. Zapravo sve isto što bih poželala sebi i svojoj porodici, to isto želim i ljudima sa kojima radim, i da negujemo tu empatiju koja je negde za mene ključ opstanka mog, a i naše kompanije sve ove godine. Posao mi nikada nije dosadio, baš zato što je dinamičan, što je uvek drugačiji, što uvek može da se nauči mnogo toga novog. Čak i stvari koje nisu vezane konkretno samo za moj posao. Tako da može se na razne načine definisati, ali samo ne kao dosadan posao. Thank you.